Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas vam snimam vlog sa mora. Trenutno se pakujem za more i ovo vam nikada do sada nisam snimala zato što je jako naporno i traje 3 sata, bukvalno se 3 sata pakujem. Slušala sam muziku do sada, znači izvadila sam pola ormara, možda čak i ceo i ubacila sve u kese. Ovo je samo obuća koja je stala u kofer, a moram da vam pokažem šta još sve treba da stane u kofer, vidite. Ovo su ovdje sve kese na red, a ovo isto treba da ubacim, znači pogledajte. A vamo sam sve jastuke popala gore i bukvalno je katastrofalno. Cijela soba mi je u haosu, znači kad se budem spakovala moram plus i cijelu sobu da sredim ponovo. Tako da ovo je stvarno prenaporno. Evo ga i tata. Spreman, spreman. Si ti spakovao? Ja sam spakovao sve, samo se da krenem. E ljudi, došla sam da se testiram. Verujte mi, ne smem, ali moram tako da... Ovo je bilo odvrtno, ali nije bilo toliko strašno koliko sam mislila da će da bude. Tako da kao okej je, ali malo prije su mi se zasuzile oči. Tako da hvala Bogu sad sam se testirala, to sam završila. I konačno sam stigla, inače nisam vam se javljala sa puta kada smo išli. Evo sada konačno se javim. Tu su i Akica, tetka i teča, tako da tamo su oni svi na bazenu i kupaju se. Već smo se raspakovali i smestili. Tako da poslije idemo na plažu i svuda još negdje, naravno trudit ću se da vam zabeležim sve što bude mogla. A sada idem malo kod njih i mi se vidimo kasnije. I evo tu su tetka i Akica, javite mi se. Inače Arija zna da pliva, naučila je, bravo. Malo prije sam napravila jedno obaveštenje na našem storiju. Tako je. Ina zna da pliva, isto ona sa mišićima, da, da, da. Posle idemo na plažu, jel' tako, Arija? Je! Još bliže, ajde sada. Ajde, sada. Bravo! Izvukla sam ovako kao što možete da vidite. Iskreno nisam se nadala da ću izvući, ali dobro. Tu smo došli ovdje, da kažem, u neku igraonicu. Tu su Akica i tetka. Idemo malo kod njih, malo da koširamo, vidjet ćemo još svašta nešto. Trudit ću se da vam zabeležim dosta toga. Možda snimim i neki challenge ovdje. I ipak ne možemo sada da koširamo, zato što se zatvorilo. Malo smo se zadržali više. Da, tako da ćemo to sutra da vam snimimo. Možda ponovno neki challenge sa tetkom ako je spremna. Sjećaš kad smo prve godine snimali challenge na našem kanalu, ti i ja u onoj igraonici, kada smo lupale krušku, Bože me sad čuje. Sad možemo da uradimo ponovo isti challenge. Pa bilo bi zanimljivo. Izvini, ko je Beše pobedio u tom challenge-u? Ja mislim da si ti. Molim? Ti si, ali mislim da ću ja ove godine, nakon 2 godine. I Nadja će pokušati da izjednači rezultat na 1-1, pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo, tako da možemo neki i challenge u Luna Parku, tetka tamo neki kamikaza, ono, ako budeš smela. Vidjet, sad će biti zabeleženo. Pa se vidimo posle. Ajde, polazi. Evo da vam pokažemo šta smo izvukle. Pogledajte, ovo je mala slatka žabica koju sam ja izvukla. Ovo je jedna ljuta ribica. Angry Bird. Pepa! Evo je. To smo sve izvukli. Wow, kada ne se ne struje! Ovo je... A ovo su pečati. Wow, kako su lepi. Da, i moram drugari da vam kažem nešto. To su lepi. Toliko smo para potrošili da smo ovo dali za džabe. A, pošto će vlog izaći posle pesme, hoćemo da kažemo nešto. Pa ja sam toliko oduševljena, evo ovaj put sam napisala pesmu koja je malo drugačija od prethodne 3 koje sam pisala. Kao da sam i ja pisala. Da, Nađa zna da kaže kako je napisana, kao da je ona pisala, iako zaista sam bila potpuno
bilo mi je pretpušteno da pišem kako ja želim. Oduševljena sam sa pesmom, trenutno je stvarno moja omiljena pesma i onako letnja. Malo više ljubavna, da, ali dobro, vreme leti, nađa raste. Avanturica letnja. Letnja avanturica. Tako je. Idemo sad za plaže. Ćao! Ali je pokušao da mi otme pepu. A, to je moja pepa. Ne, nije, to je moja. I evo da vam se javim malo sa plaža. Trenutno sam u vodi. Jako je lepo. Danas nije ni previše toplo. Baš je onako prijatno i kako treba. Inače, mi smo u mestu Skala Furka, već sam vam rekla. Inače, evo Ina uživa ovde. Na dušeku, to jest, pogledajte kako je malo i slatko. Vama je već izašla nova pesma, tako da obavezno pišite u komentarima kako vam se sviđa. Ja sada idem malo da se sunčam i onda vam se javljam večeras iz Luna Parka. Ćao! Ne mogu da se popnem, već treći pokušaj. Stvarno je... Klizam! Evo, malo da vam se javim iz Luna Parka. Ne znam da li sam se javljala. Ne znam kada se poslednji put javila. Inače, tu su sa mnom Akica i Tetka. Hello, javite mi se sa vlogom. Tako, Tetka peva ceo dan, inače danas je izašla pesma. Moja omiljena pesmica. Njena omiljena pesma koju je ona napisala. Akica hoće da se vozi ovamo. Ovdje ima svašta nešto kao što možete da vidite. Verujem da ću otići na sve i sve ću da vam zabeležim. Gde si, Ina? Šta radiš to? Ina, kaži čao drugarima. Arija, gde si to? Arija! Woo, Arija! Drži se, drži se, padaš! Ajde! Vidite gde je Arija, kako se muči ovde. Pogledajte, drugar! Ovo je najbrži auto! Šta ovo ide? Pogledaj, pogledaj kako mi ide skoro. Daj gaz. Gaz do kraja. Malo vožnje u autiću, vozila se mama sa mnom koja je vrištala, ali pohvalila me da sam ja iskusan vozač, tako da obavezno pišite u komentarima ako budete htjeli video gde učim da vozim pravi auto, to jest gde me mama i tata uči da vozim pravi auto, naravno na poligonu, tako da pišite obavezno u komentarima, a ja idem da vidim gde ću dalje u ovom Luna Parku. Sad ovde idemo i ja idem na... Tako je, ide i Arija sa mnom ovde. Arija, kako se ne plašiš? Pa ne plašim. Dobro, vidjet ćemo. I ljudi, evo, uspjeli smo da doletimo ovde. Da. Se plašiš sad bar malo? Ne. Ne plašiš se Arija uopšte, ne plašim se ni ja, ali vidjet ćemo. O, kako je malo! Ovo ti što pa? Sad krene brzo. Znači, meni je već muka... Bukvalna katastrofa. Muka ti je meni mir. Sve više, više. Evo ljudi! Bude lepo? Jeste! Idemo na nebo! Brate, ljudi, mi kao da ćemo da ovako iskočimo.
Jo, strašno, strašno, ali nije baš lepo, evo pogledajte. Ceo Luna Park! Ne, stvarno je divno, stvarno je divno. Da. I moja mala lepotica se ne plaši, tako da sada, dragi moji, idemo ovamo. Možemo ovdje u prvo broj 7, moj omiljeni broj, može? Može, idemo! I ljudi, evo smo! Pogledajte gde smo otišli! Arija, kako je? Odlično! Ovde je predobro, pogotovo sa mojom malom bebicom. Znači, evo pogledajte, još jedan da vam pokažem. Smajlija! Smajlija! Smajli! Tetka Marina! Da li će da osvoji nešto? Direktno! Santa! Bravo! Idemo, idemo, idemo! Tetka drugi put pogađa centar, vidimo sad će da uradi treći put! Kada si osvojila? Lati mi se. Jaj, smajlić. Mali smajli. Ono je bilo malo pri za Inu, a ovo je za mene ništa. Za mene ništa. Evo, danas smo došli na jednu jako lepu plažu. Čekaju nas Akica, Tarka i Tjeća tamo. Sad ću vam pokažem kako je zanimljiv put do te plaže. Pogledajte. Ima jako dosta stepenica, tako da jako je velika nizbrdica i treba biti pažljivi dok idete ovuda jer sam ja malo prije za malo pala. Ali dobro, nema veze, sad ću vam pokažem kada budemo stigli kako izgleda. Malo da vam se javim sa plaže, da vam pokažem kako je sada lepo. Stigli smo mi još malo pre nego, iskreno da vam kažem, ja sam zaspala, stvarno sam bila umorna. Evo, pogledajte. Danas smo došli na plažu Ksenija Beach i idemo na sofu. Tetka, tata, Dečo i ja. Pretprošle godine smo takođe išli, ali smo sedeli. A ove godine ćemo da ležimo, tako da. Ne znam kako će da bude, evo... Platit ćeš mi za ovo. Za ovo evo, ćeš ona mi je već... Da, ja lepo kažem, u sofi je okej, okay, ali ovo je ekstremnije. Evo žena kaže, što radi na ovome? Ona kaže, ja više volim sofu, a ovo je malo ekstremnije, zato što naravno, se blizu... Naravno, tetka se plaši kao i uvek, meni ne, je skroz opuštenom. Jedino što može da se desi jeste da padneš u vodu, a znaš da plivaš, tako da... Nešto plus imaš i to, tako da... My heart is beating. Moram da idem da uzmem brslog, tako da tako preuzim moj vlog. Nisam ništa da preuzimam, znači ja samo mnogo se plašim. Baš me onako strah, kažu da je ekstremnije zato što si svakako direktno blizu vode ovako se bržiš i neću više da vas zadržam. Idem da skupim hrabrost. Pogledajte me, molim vas, uzela sam ovaj prslog. Znači evo sad iskreno imam ja malu tremu.
pravo da vam kažem, nije mi baš sve jedno. Čeka nas ovo čudo, eno tamo čovjek čeka. Ali nisam se uplašila kao tatka. A vamo nam je ostatak naše ekipe, tu je tata, kako se ti osjećaš povodom toga da trenutno idemo na... Zlimor se osjeća. Nešto skroz drugačije. Pa ja vas vozim, kako se osjećam. Deca ga ovdje prepoznaju, deca ga ovdje inače prepoznaju i čujemo mnoge roditelje kako prosto kada dođu na more moraju da se igraju zlimora, moraju da glume zlimora. Tako ja, sada idemo na čuvenu sofu. Guy, yes. Hello, please don't drive so fast. Only fast, fast. Only no. Fast. No, no, fast, no, believe me. Fast. So, you, here. Ne, okej, okej. Biće ovo veoma zanimljivo. Ali moje ruke su odulje, znači. Ja padam, ja padam. Joj, bre, ovo odulje. Vazduha. Ja nisam mogla samo i samo uzem vazduh bez afrikancije, onda sam spustila glavu dole, momci su vidjeli da nešto samo nije u redu, onda su zaustavili vozilo, pitali su o čemu se radi. Ja sam mislila da onda... stvarno, da to je, ona je ovako. Ali ja sam samo podigla glavu i rekla sam, I can't breathe. Ok, ja sam izgulila, ja sam skroz glaškovi izgulila, ali dobro, što se ne tiče, bilo je to. Iskreno ne znam dalje, nemoj silati, nemoj! Evo ga! Tako je, ljudi, idem sada da skinem ovo i javljam vam se posle. Ne znam kada sam se poslednji put javila, ali uglavnom danas smo došli na posudi i moram da vam pokažem koliko je lepo ovde i gde tačno sada idemo. Evo vidite, idemo tamo, ovamo je zalaz. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa. I majica moja BFF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, čao!